gošća 108. izdanja emisije Svoj na Some sa Nenadom Milenkovićem, glumica Jelena Stupljanin, u nastavku razgovora otkrila je kako se u početku snašla u Njujorku i kakve glumačke uloge dobijala u serijama, pozorištu i na filmu. Talentovana umetnica, zatim potpuno otvoreno i iskreno, rekla je da joj se američki način života nije dopao i da je čuveni američki san u stvari mit i propaganda, pa je zato odlučila da se vrati u Srbiju. Na kraju, Jelena Stupljanin ispričala nam je na kakve kompromise nikada ne pristaje, da li ima neprijatne iskustva u poslu i na koji način promišlja šta će objaviti na društvenim mrežama. Razgovor smo vodili na jednom splavu na Savi, jer kaže da se na vodi osjeća kao svoj na svome. Da, bilo mi je olakšavajuće to što sam radila prvo kao asistent tom profesoru. Dakle, nisam ja držala sama ni svoj čas ni ništa, već sam uz tog profesora filmske glume, u stvari Paul Calder, on se on zove, bila na času i tek posle nekog vremena kada on nije mogao da dolazi na časove, ja sam ga odmenjivala. Ali sam nekako, kako bi rekla, vrlo prirodno i lagano ušla u sve to, tako da je bilo olakšavajuće. Snimala sam nekoliko serija, između ostalih kod nas je prikazivala ova Crna lista. To je recimo sad poslednje što sam radila baš pre nego što ću se vratiti ovde. Snimala sam, nije kod nas ni prevedeno, America's Most Wanted, najtraženiji američki kriminalci. I tako još par nekih serija koje u suštini mislim da se nisu ovde prikazivali. Mada u stvari jeste ova Red i zakon se kod nas prikazivala, tu sam isto glumila i tako. I uglavnom sam u pozorište radila, snimila sam još par filmova, jedan od kojih je Love Hunter, koji su zapravo snimali naša dva momka koji su iz Novog Sada, ali koji su završili američku školu filmske režije, Columbia Univerzitet. I oni živi i rade, jedan u Los Angelesu, drugi u Njujorku, Nemanja i Brane Bala. I tamo sa njima snimila taj film. I svašta još nešto sam, ne mogu da se setim. Ono što mi je poslednje vreme postalo sve fascinantnije, jedan od možda razloga zašto, jedan od razloga, naravno ne glavni, ali zašto sam se vratila, zato što zapravo suštinski nisam shvatala i znala i imala na kraju obrazovanje kako taj kapitalistički sistem zapravo funkcioniše. I ta američka sloboda koliko je zapravo, kako bih rekla, taj američki san koliko je zapravo mit i koliko je zapravo propaganda. I što ne znači ništa loše, niti su se dešavalo neke loše stvari. Naprotiv, ja sam tamo vodila jedan vrlo sređen i uređen život, ali se on zasniva pre svega na jednom, kako bih rekla sad da uozbilji malo priču, ali na jednom neimanju dobrog socijalnog programa, na jednom izrabljivanju ljudi, na nekim vrednostima koje sam vremenom shvatila da zapravo nisu moje. I da mi je zapravo mnogo lepše mojoj prirodi i mom senzibilitetu da sedim ovako pored reke i da tu uživam, nego da non stop, bez prestanka, stalno grabiš napred i da nikad nije dosta. To je ta u stvari potrošačka korpa, tako, koja te tera na to. Bez obzira koliko si postigao i koliko si uradio, prosto te sistem tera da stalno grabiš još i još i još i još. I sam svi onda rekla, više me ovo ne zanima, bukvalno. Da, pa dobro, kako ko, ali mislim, dosta je bilo iznenađenja, naravno. I kao, otkud sad, pa zašto, pa tako je, mislim. I u principu mislim da ljudi doživljavaju, naši ljudi s kojima sam razgovarala, kapiraju da je to, naravno, tamo i težak život i naporan i tako dalje. Ja bih čak dodala svemu tome da, mislim, kako bih rekla, i ovdje je život težak i naporan i u principu kako kome. I naravno, neki dani su uvek a priori teži, neki lakši i tako. Život je prosto takav, ali prosto je sistem zaista drugačiji. Mislim da, pogotovo za naš mentalitet, za naše ljude odavde koji, moja generacija, a i stariji, a možda i mlađi, ipak mi još uvek smo odgajani u jednom društvu, sistemu koji je potpuno drugačiji i ipak
kako bih rekla, to što postoji mogućnost da budeš negde na plati, znači i više nego što mi možemo da mislimo šta to zapravo znači. I čak po mom skromnom mišljenju, moram da kažem, mislim da je pogrešno ići tim američkim putem, zato što on te zaista gura ka napred i gura čovečanstvo ka napred, ali zapravo i uništava individualizam i čoveka kao biće, već jednostavno pravi više kako jedno potrošačko društvo i potrošačku korpu i vrednosti se na taj način i obezvređuju i tako dalje. Tako da je to za moj senzibilitet. Ja se uvek ogradim od drugih ljudi jer prosto nemam prava da pričam nekome kako šta da radi, ali eto, za mene nekako to prestalo da bude atraktivno. Kad sam se vratila prvi godinu dana je bilo onako teško, mislim, ništa nisam radila, odnosno mislila sam, jednom trenutku sam čak rekla sebi, pa dobro, kao eto, to je to, otprilike, šta si uradila, uradila si, šta sad, nešto ću drugo da radim. I tako, mislim, imala sam onako jednu krizu, međutim, je sreća, Atelje 212 profunkcionisao, tamo sam dobila ulogu opet u predstavi Magično popodne na maloj sceni, pa je onda usledila posle toga Gorčin Stanović me opet zvao za korespondenciju u Zvezdara teatru, pa je opet u Ateljeu sam pozvana, Jelena Đokić i Gordan Kičić-Kile su me preporučili Borisu Liješeviću za Noćnu stražu. Sad trenutno spremam u Jugoslovenskom dramskom pozorištu ulogu u predstavi koju režira hrvatski reditelj Bobo Jelčić, koja treba krajem juna da ima premijeru. Tako da, eto. To je bilo jako čudno. Znači, bila sam u Njujorku i već onako nekako ništa ovde dugo nisam radila i tako. I bila sam pozvana da radim casting za jedan film koji se snimao u Bosni i Hercegovini. I sad ga neću pomenuti koji je to film, zato što nisam dobila ulogu za taj film. Ali pošto nisam bila u stanju da budem u Sarajevu na audiciji, ja sam poslala audiciju snimljenu na traku. I ništa, to sam poslala, nisam dobila ulogu. Prošlo je neko vrijeme i posle godinu i pol dana telefon zvoni. I posle godinu i pol dana me pozvala producentkinja Amara Bakšić Čamo i rekla da Danis Stanović sprema novi film, da je video tu traku, da je neko njemu dao tu traku da pogleda i da bi on voleo da se upoznamo za ulogu u tom filmu. Tako je eto, sve to počelo. Ja sam se upoznala sa Danisom, pročitala scenario, oduševila se pričom. To je Cirkus Kolumbije, u stvari scenario koji je pisan po romanu koji je pisao Ivica Đikić, hrvatski pisac i novinar. On je sad jedan od scenarista za ovu seriju Novine koja se prikazuje u Hrvatskoj, da. Tako da, fantastična priča i Danis i on su to preobratili u scenariju koji je onako jedan, kako bih rekla, to je kako je bio dobar scenarij, tako je ispao i dobar film. I to je jedna od najdražih mi uloga, najvećih koju sam radila, tako da eto, ostalo mi onako kao divno iskustvo. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Eve Ras posle 5 godina pauze, Srbijo, ljubavi moja, u kome je, kaže, digla glas protiv diktature i diktatora. Knjigu Eve Ras, Srbijo, ljubavi moja, možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na telefon 064-11-55699. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene. Knjigu Nenada Milenkovića Što ne govori se svima možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064-11-55699. Magično popodne je Wolfgang Bauer pisao, Ana Grigorović je režirala.
Igram sa Banetom Trifunovićem, Ivanom Jeftovićem i Dubravkom Dudov-Kovjanić na mali sceni ateljeja i tu smo mi onako kao ekipa nekako i generacijski povezani i ta tema je onako dosta aktuelna jer je Ana rediteljka, taj komad koji je smešten u Austriju i koji se bavi ljubavnim odnosima ta dva para, preobratila u naše današnje vreme i stavila ga u kontekst današnjih mladih ljudi, odnosno ljudi koji su moja generacija, a koji se i dalje svrstavaju među mlade ljude i zašto je to tako i zbog čega i tako dalje. Tako da je jedna onako vrlo interesantna predstava. A onda Korešpondencija koju je pisao Borislav Pekić u dramatizaciji Mihizovoj, režirao Gorčin Stjanović. To je šta da kažem, Korešpondencija što se već ne zna i nije rečeno. To je jedan tako fantastičan komad i sa ovom ekipom glumaca s kojima ja igram. Branislav Lečić, Anica Dobra, Slavko Štimac, Bane Vidaković i Joakim Tasić. I onako, svaki put kad odem na tu predstavu, jedva čekam da sedim iza zavese i slušam bukvalno šta oni govore dok ja nisam na sceni, jer su to takav tekst, fantastičan da se opet sad čuje na sceni Beogradskog pozorišta u ovom trenutku Zvezdara teatra, da tako nešto postoji kod nas u pozorištu. To sam baš jako ponosna. Pa da, ja nisam znači nigde sad trenutno u angažmanu. Pa dobro, moja priča je specifična, kako bih rekla, jer ja sam bila član Atelija 212. Primljena sam, pa sam onda otišla u New York i to je, kako bih rekla, isteklo. Nisam više bila u Ateljeju da igram uloge i to je moralo da se prekine taj angažman. Tako da sad kad sam se vratila, sad vidjet ćemo šta će biti. Ne znam iskreno šta da kažem sad o tome. Mislim, trenutno su, čini mi se, pozorišta limitirana da ne mogu da prime nikoga u stalni angažman. Šta to znači za celokupno pozorište, za našu zemlju? To je sad ovako jedno veliko pitanje u koje iskreno ja ne bih ulazila, jer imam iskustvo američko gde nema plata uopšte, koje mi se ne sviđa i mislim da nije dobro, a sa druge strane znamo da ono što je bilo kod nas ne može više da bude. Ja nisam dovoljno pametna niti trenutno obrazovana da znam da mogu da ponudim rešenje. Tako da, imala sam tu sreću da sam počela da se, čim sam krenula da se bavim glumom, radila sam neke stvarno odlične predstave u pozorištu i dobila neke dobre uloge i radila sa nekim divnim rediteljima. Tako da, zaista ne mogu da kažem da imam neke sad, ne znam, nedosanjene snove. Ja svakoj ulozi prilazim kao da je najveća i najbitnija i najznačajnija, jer realno meni u tom trenutku jeste. Inače ne bih radila. Tako da, volela bih da odigram još dosta uloga. Eto. A sad, ko je tačno, ne mogu ni da kažem, stvarno ne mogu da kažem, jer zavisi zaista od ekipe, pre svega, koja to radi. Dakle, od reditelja, od kolega koji učestvuju u svemu tome i tako. Tako da nekad može da se potrefi neka sjajna uloga ili sjajan komad koji rade neki ljudi sa kojima ja prosto nemam zajednički jezik i onda nekako nemam potrebu da budem onda deo te ekipe, iako kažeš možda je uloga divna, ali meni zavisi dosta od to ljudi. Bitno mi je da sa ljudima, sa kolegama dobro funkcioniše. Da nisam do duše nikada dobijala nešto što prelazi granice, mislim da nekako imam utisak da ljudi možda i znaju šta bi mogli da mi ponude, a šta ne. Tako bar ja imam utisak. Tako da nisam imala nikakva neka loša iskustva stvarno tome. Možda ni ja nekako ni ne tražim loša iskustva. Mislim, negde ne smatram sebe konfliktnom ličnošću u principu i ne volim te stvari. Tako da svemu što radim ili što mi je ponuđeno priređujem sa nekom pozitivnom notom. Pa se to vrlo lako reši ili odvoji šta je šta. Tako da trudim se bar da ne mistifikujem mnogo stvari kada dođe do toga.
ne osjećam se, kako bih rekla, odgovornom i kompetentnom da znam šta se u principu dešava u gradu. Verovatno da ima toga, ali ima i ovoga drugoga. Znam, mislim, ima svega. Prosto, na kraju krajeva ima toliko ljudi, toliko veliki je postao ovaj grad u svakom smislu, mislim, poslova. Tako da, sigurno da ima svega i sigurno da zavisi od toga kakav je ko čovek, kakav je ko glumac, kakav je tekst, kakav je materijal. Na kraju krajeva toliko se sada toga snima. Tako da nekako verujem da se tu nađe uloga za svakoga. A sa druge strane, ja sam malo već, i možda sam to u Americi, jednu dobru stvar koju sam naučila, ako ti nešto, kada ti nešto ne smeta ili ti nešto ne odgovara, mada je to isto moto i pomenula sam i već Gorice Popović, uzmi i radi sam, napiši nešto sam. Ja jako cenim ljude koji to uzmu stvar u svoje ruke. Tako da i toga ima, mislim. Kolege isto sa kojima se ja družim, prosto su uzeli ljudi, stvaraju svoje ruke i to je fantastično, to je svaka čast, mislim. Tako da ima sigurno svačega, ali ima apsolutno i lepih stvari. Svašta nešto može tu da se kaže. Ja sam po prirodi stvari štreber, tako da volim kada su stvari uređene i to je ono što mi u Americi prijalo. Dakle, kada se za nešto dogovorimo, da se to ispoštuje, kada se nešto utvrdi, potvrdi neki dogovor i tako te neke stvari, poštovati čoveka, poštovati dogovore, poštovati zadatke. Prosto sam ja takva i onda to očekujem od drugih ljudi i na kraju trudim se da pružim maksimum toga. Tako da kad god se desi da toga nema, naravno da postoje opravdanje za sve te stvari nekad, ali mislim da kod nas je to možda češće se dešava kao problem nego što bi trebalo da bude. Tako da eto, to su neke stvari na koje meni lično ne prijaju, koje ja ne volim. Na milion stvari. Mislim, financije je nekad najlakše dogovoriti, ali je kako pristupiti poslu kao takvom. Mislim da su osnove neke kako radimo, zašto se dogovaramo, šta želimo iz toga da napravimo. To je ono što je važno u stvari, a zbog toga kako svi živimo u ovoj zemlji, nekad je nemoguće uraditi. I onda se ljudi dovijaju svako iz svog senzibiliteta na kraju krajeva na raznorazne načine. I to nekad upropasti stvari, a nekad prosto je hleb nasušni, pa ne možeš drugačije. Tako da mislim, prosto kao država, kao okruženje, moramo dosta toga da se poradi, da se ovde stvari promene. Pa ja se trudim da uglavnom promislim o tome šta ću da postavim. Ne delim preterano privatan život. To uglavnom služi, eto, pogotovo u poslednje vrijeme, zato što nisam bila dugo tu, pa da onda kažem ljudima koje predstave radim, šta igram i tako dalje. I to je nekako, iako možda ne deluje tako zbog te mog neosnovanog optimizma, ali sam zapravo suštinski introvertna osoba i nekako vrlo čuvam i svoj privatan život i ljude oko sebe i tako. Tako da i te društvene mreže na koje sam naučena, naravno, kao i svi, ali koristim pre svega zbog toga da moj poslovni život se vidi šta radim i na čemu radim.